Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. 90% srpske privrede čine mala i srednja preduzeća. Opština Stara Pazova je godinama, odnosno decenijama unazad, prepoznata upravo po preduzetničkom duhu. O tome na koji način država, odnosno resorno ministarstvo, ministarstvo privrede u ovom slučaju, pomaže malim i srednjim preduzećima, na koji način, kako, na šta mogu da računaju, o svemu tome i o drugim stvarima razgovaramo sa Tanjom Jajlović ispred Regionalne razvojne agencije Srem, ujedno možemo reći i ispred Ministarstva privrede, odnosno razvojne agencije Srem, tako? Tako je, Slobo. Evo, ja želim sve gledaoce da pozdravim i da im saopštim da država, kako svih ovih godina, tako i ove godine, misli i na ovu ciljnu grupu. To su mala i srednja preduzeća, preduzetnici i zadruge, koji posluju više od 2 godine. Znači, sad ne pričamo o start-uperima, nego o zrelim firmama. To je negde početni, da kažemo, uslov da bi se ostvarilo bilo kakva subvencija, odnosno da bi mali preduzetnici koji posluju više od 2 godine ostvarili pravo na razne pozive koji su raspisani. Ajde da krenemo odmah na početku. Ono što je interesantno za male preduzetnike, pa i za firme koje posluju 20-30 godina, jeste da svoju proizvodnju negde prikažu ne samo u Srbiji, već i van teritorija granica naše zemlje. O čemu se zapravo radi? Naravno. Ja ću samo malu digresiju da apropo ovog javnog poziva da napravim i da kažem da država misli kako na temu finansijske, tako i nefinansijske prirode. Šta znači nefinansijske? Pa to su baš ti javni pozivi koji se odnose na izlazak na inosajmove. 2 javna poziva su u pitanju. Šta znači nefinansijske prirode? Pa svakako, kada odu na te sajmove i kada predstave svoje poslovanje tamo nekim ino partnerima, to će posle imati finansijske implikacije u njihovom poslovanju. Jedan javni poziv koji je raspisan sa republičkog nivoa odnosi se samo na ciljnu grupu koja se bavi prerađivačkom industrijom. Da bi oni mogli da budu aplikanti, moraju taksativno da ispunjavaju određene uslove, no to da ne bi sad širili sve ove javne pozive i celu tu priču, ko bude zainteresovan, svakako bliže uputstva i smernice može potražiti od naše regionalne razvojne agencije Srem, ali je veoma važno da se istakne da ne može da se refundiraju troškovi sajmova koji su možda bili raspisani i oni bili možda učesnici na nekim sajmovima do raspisivanja javnog poziva. Znači, od raspisivanja javnog poziva pa do kraja godine oni mogu, ukoliko se prepoznaju i njihova branša, recimo, podrazumeva da budu na nekim sajmovima prisutni, mogu da računaju na 40% subvencionisanih troškova. Da budemo samo konkretni. Dakle, svaki preduzetnik koji posluje više od 2 godine ima pravo da aplicira na ovaj javni poziv, ne bi li se pojavio na sajmovima van teritorije granica naše zemlje. O uslovima ste rekli da se mogu informisati gde tačno sem sajta i gde se mogu uopšte ostvariti pravo na podnošenje prijave na ovaj poziv. Podnošenje prijave i sve savjetodavne usluge mogu da zatraže od naše regionalne razvojne agencije Srem, a na šta se tačno odnosi ne samo preduzetnici, nego i pravna lica, deo akcionarska društva, komanditna društva, svi oni mogu da budu aplikanti pod određenim uslovima. Rekla sam, moraju da posluju najmanje 2 godine. Između ostalog, moraju da su u većinskom domaćem privatnom vlasništvu. Kažem, taksativno postoje određeni uslovi i za čega mogu da apliciraju kod refundacije tih 40% opravdanih troškova. To praktično dobijaju od države, da tako kažem. Da. Ali, ako se ne varam, oni ulažu i sopstvena sredstva. Naravno da moraju da ulože sopstvena sredstva. Oni će svakako biti izlagači na tim sajmovima i svakako će imati svoje troškove. Ali kada se završi taj sajam, oni mogu jednostavno da računaju na refundaciju 40% opravdanih troškova. To je izgradnja tog samog štanda, to su neki administrativni troškovi, to su zakup prostora, zatim struja, voda. Znači, svi oni opravdani troškovi koji su
su navedeni u javnom pozivu, do 1.000.000 dinara, 40% su subvencionisana sredstva od strane države. S druge strane, država negde prepoznaje važne sajmove van teritorije granice naše zemlje i ukoliko želi da objedini, da kažemo, ponudu srpske privrede kada govorimo o malim i srednjim preduzećima, to je taj drugi negde poziv koji takođe može biti vrlo interesantan malim i srednjim preduzećima. Slobo, vi ste za svaku pohvalu i uvek pratite sve javne pozive, tako da meni ostaje samo eto da informišem zainteresovana ta lica koja bi želela da apliciraju. Da, to je drugi isto javni poziv. Mogu samostalno, mogu i zajednički. Jeste individualni nastup, a postoji i ovaj nastup koji je uže stručan samo za prerađivačku industriju. Mm-hmm. Znači, ovaj drugi javni poziv, o kome ćemo sad ukratko reći, podrazumeva da svi oni koji bi da učestvuju na nekim sajmovima mogu pod, sad neko plastično pojašnjenje, pod nekom krovnom konstrukcijom Razvojne agencije Srbije da budu aplikanti. Tu se radi da oni samo uplate 1.000 evra, a sve ostalo je briga Razvojne agencije Srbije. Od organizovanja štanda, od štampanja brošura, od organizovanja B2B susreta koji su takođe važni, gde bi se oni prikazali svojim partnerima i naravno povećali svoju konkurentnost na tom stranom tržištu. Znači, sve je to obaveza RAS-a. I to je drugi javni poziv na eto istu temu, a to je izlazak na inosajmove. Mala i srednja preduzeća takođe mogu da računaju i na podršku države kada se govori o nabavci opreme koja im je potrebna. S obzirom na teritoriju opštine Stara Pazova ima uspešne, da kažemo, malih i srednjih preduzetnika, u određenom trenutku njihova proizvodnja ide uzlaznom putanjom, te su im potrebna sredstva da bi se dodatno opremili. Na koji način država pomaže upravo njima kada govorimo o ovoj nameni? Da, evo, to je ovaj segment, taj finansijski deo za nešto što je opipljivo, što je vidljivo i postoje dva javna poziva. Jedan javni poziv je preko Fonda za razvoj Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede, gde Ministarstvo privrede je uključeno u segment subvencije, a ostalo je kreditna podrška, to je javni poziv za razvojne projekte. Znači, 20% je bespovratno, a 80% je kreditna podrška za nabavku mašina, alata, za nabavku transportno-manipulativnih vozila i za nabavku nekih specijalizovanih delova mašina, alata u kontekstu tih mašina koje bi se stavilo u pogon. Kamata je 1% na godišnjem nivou ukoliko je garancija banke ili 1,5% ukoliko su ostali instrumenti obezbeđenja kredita. Za iste ove aktivnosti postoji još jedan javni poziv, isto u saradnji sa Ministarstvom privrede, ali se on realizuje preko 6 poslovnih banaka i 2 leasing kompanije. Znate, kad pomenemo reč banka, svi pomisle da su kamate ogromne i tako dalje. Zbog čega se ovaj poziv realizuje upravo preko poslovnih banaka? Zato što Razvojna agencija Srbije nema taj kapacitet i ne može da jednostavno iznese taj javni poziv u kontekstu tih nekih aplikanata do krajnje realizacije, pa eto, ovo se dozvolilo i dozvoljava se u narednih par godina unazad i tim poslovnim bankama koje su prvo bili aplikanti preko javnog poziva Ministarstva privrede. Oni su imali najbolje uslove i njima je dodeljeno da se preko njih implementira ovaj javni poziv. Šta on podrazumeva? On podrazumeva da je u kontekstu aplikanta 5% sopstvenog učešća, 25% je subvencija od Ministarstva privrede i 70% je kredit. Kada govorimo uopšte o nabavci opreme, pretpostavljam da ima i onih stavki koje prosto ne mogu kroz ovaj poziv da budu deo nabavke iste, je li tako? Naravno, pa sve je u okviru javnog poziva. Ako je taksativno navedeno da može samo za tu namenu, onda je to samo aplikant ukalupljen prosto u tom kontekstu da ne može ništa drugo osim toga što je raspisano po javnom pozivu. Kakva su iskustva kada govorimo uopšte o ovom javnom pozivu, o nabavci opreme u saradnji sa državom, odnosno Ministarstvom privrede, imali zainteresovanih?
Naravno da ima zainteresovanih i naša regionalna razvojna agencija Srem je u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije dobila još jednu ulogu, a to je uloga tog monitoringa praćenja tih aplikanata, tako da aplikanti se prate i pre podnošenja zahteva i posle podnošenja zahteva, da se vide njihovi kapaciteti pre i posle toga da li su oni namenski utrošili taj novac za ta navedena sredstva. S obzirom da smo čuli na početku da je 90% srpske privrede zapravo čine male i srednje preduzeća i tekako su važno, i tekako je važno što država izdvaja ova sredstva, znači samo još jednom da napomenemo, kada govorimo o nabavci opreme, kamata je 1% ukoliko se projekat realizuje preko Fonda za razvoj i Ministarstva privrede. Naravno, uz garanciju poslovne banke, ako im je instrument obezbeđenja, ili 1,5% ukoliko su drugi instrumenti obezbeđenja kredita. 12,5 miliona dinara je negde maksimalan iznos, što znači jedan preduzetnik, mali ili srednji, može dobiti 12,5 miliona dinara uz 1% kamate, je li tako? Da. 20% bespovratno, 80% je kredit. Da li dobijaju preduzetnici i maksimalan iznos? Pa naravno, sve zavisi od vrednosti mašine. Od vrednosti mašine zavisi, tako da nekom je potreban najmanji iznos, nekom najveći iznos, ali uklope se oni svakako. Znaju oni šta im je prioritetno u njihovoj proizvodnji, tako da zašto da ne, zašto da ne iskoriste i ova subvencionisana sredstva. Što znači, poziv je osnovan do utroška sredstava, tako? Naravno. Konkurs traje do utroška sredstava, obično do kraja godine, obično, no... Šta je vaš savjet? Da li da čekamo drugu polovinu godine ili da ipak u prvoj polovini godine to iskoristi? Moj savjet je da veliko interesovanje i da bi oni već trebali da razmišljaju u tom kontekstu da ako zaista im je potreba za nekom mašinom, da to odmah učine. Jer veliko interesovanje. Onaj ko poseti sajt Ministarstva privrede pa vidi se ona silna aplikacija i dokumenta, reći će pa ovo traje dugo. Koliko uopšte traje samo odobravanje? Da li se dugo čeka? Od čega zavisi koliko će se dugo čekati? Da li Ministarstvo privrede razmatra kvartalno, mesečno? To je vrlo važno da znamo ako sad u aprilu ili maju podnesemo zahtev, kada ćemo mi ta sredstva dobiti, odnosno kada dobijemo tu refundaciju subvencije. Pa ovako, svaki konkurs ima svoj uslov. Negde je po implementaciji samog tog javnog poziva subvencionisano. Kao recimo izlazak na sajmove. Tu kad se završi sajam, onda se aplicira za refundaciju tih troškova. Kod nabavki mašina i alata čeka se na razmatranje tog zahteva jedno mesec do dva meseca, a posle toga kada se nabave ta sredstva, onda se refundiraju ti troškovi. Tako da sve mora da se uloži taj trud i rad da bi se posle toga moglo da aplicira za refundaciju. Moram da priznati da je dokumentacija zaista velika, a s druge strane, ono što je uslov da bi se ostvarilo pravo na ove pozive jeste da finansijski izveštaji prethodne dve godine budu zadovoljavajući, je li tako? Naravno, odlično ste to slobo izvukli iz konteksta, iz uslova konkursa. Da bi neko mogao uopšte da razmišlja da bude aplikant, on svakako mora dobro da posluje jer je to jedan od uslova samog konkursa. Pomenuli ste nešto što je vrlo važno, a to je besplatno šta dobijaju mala i srednja preduzeća kada govorimo uopšte o bilo kojoj vrsti delatnosti koju obavljaju. Mala i srednja preduzeća mogu da računaju na još jedan javni poziv, a to je javni poziv besplatna usluga mentoringa. Šta to znači? To znači da je to savjetodavna usluga. Postoje dva javna poziva. Jedan javni poziv je namenjen samo za prerađivačku delatnost i traje, nažalost, evo to je već pri kraju, do 19. aprila. Ali isto javni poziv mentoring, ali za sve ciljne grupe, i preduzetnici, i mikro, mala i srednja preduzeća, i zadruge, i klasteri, mogu da računaju za ovaj drugi javni poziv, isto je mentoring.
i o čemu se ovde radi. To je besplatna savjetodavna usluga od 25 do 50 sati, gde stručno lice mentor, po odobrenju naravno, dolazi u firmu i zajedno sa vlasnikom rešava njihove probleme. Šta znači probleme? Znači da se dijagnostikuje njihovo poslovanje. Ovo nije nikakva inspekcijska služba, što želim da naglasim, nego savjetodavna, diskrecija je ovde strogo zagarantovana, dalje se nigde ne prikazuju ti njihovi bilansi, njihovo poslovanje i sve zavisi od te prve dijagnoze preduzeća, gde se pokušava da otkrije koje su im slabosti u tom njihovom poslovanju i onda u tom kontekstu da se ciljano pomoću određenih alata, a još jednom želim da naglasim da je mentoring usluga koja je raspisana u saradnji sa RASOM, Razvojnom agencijom Srbije, i JICA-om, a JICA je Japanska agencija za međunarodnu saradnju, i onda se implementiraju ti japanski alati u srpsku privredu. Ukoliko poslujem dve i više godine, a spadam u to grupu malih i srednjih preduzeća, treba mi savjetodavne usluge, kome da se obratim, kako da uopšte dobijem tog čoveka koji će mi pomoći da unapredim svoju proizvodnju. Pa ukoliko ste sa teritorije Sremskog okruga, tu je opet naša regionalna razvojna agencija Srem koja prikuplja vaše zahteve. Vi morate da aplicirate prvenstveno, onda se posle taj vaš zahtev razmatra i ako dobro poslujete, ne vidim razlog da vas odbiju. I eto, tu smo da sarađujemo jer naša regionalna agencija ima 3 sertifikovana mentora od strane Japanske agencije za međunarodnu saradnju. Ima li tu zainteresovanih? S obzirom sam sasvim siguran da mali i srednji preduzetnici imaju neku vrstu nepoverenja, pa ako nam sad to dolazi u firmu, pa šta će onda radi, pa zašto on mora da zna za naš neuspjeh i slično? Pa da, to je bilo u toj prvoj godini kada se raspisao, pre nekoliko godina unazad, kada se raspisao taj javni poziv. E, to je onda bilo totalno nepoverenje. Šta mi njima da otkrivamo te naše bilanse, to njihovo poslovanje. Međutim, svake godine sve više i više aplikanata imamo, jer verovatno su i medijski propraćeni svi ti javni pozivi, kao što i mi sada upravo to činimo. I videli su i te japanske eksperte koji su nas kao mentore edukovali. Brojne firme su bile aplikanti. Još nešto želim da naglasim, da po realizovanoj usluzi mentoring od ove godine se nose mišlju da svaka ta firma dobije neku značku ili ti sertifikat da je kod nje realizovana ta usluga, tako da će to biti veoma veliko plus u nekim drugim javnim pozivima i konkursima same firme. 25 do 50 sati, ako se ne varam, dobijaju tog čovjeka koji će im pomoći u svom. Da, naravno, ali u saradnji sa vlasnikom sve se to realizuje. Je to namjeno isključivo vlasnicima ili radnicima te kompanije? Pa vidite, prvo se dolazi kod vlasnika firme koji se svakako odlučio, prepoznao svoju firmu, odlučio da se prijavi na taj javni poziv i onda krećemo od te dijagnoze preduzeća sa vlasnikom firme. Ako se dijagnostikuje da su to sporni ljudski resursi, pa onda stavljamo akcenat na te ljudske resurse u toj organizaciji. Prerađivačka industrija je negde zastupljena i na teritoriji ovog dela Srema, dakle u opštini Stara Pazova, pa mi recite, postoje li još neke važne stavke, odnosno olakšice koje im pruža država? Da. Evo sad najaktuelniji javni poziv koji je raspisan od pre par dana, to je javni poziv za standardizaciju, sertifikaciju, resertifikaciju, obeležavanja proizvoda CE znakom i za možda nabavku nekih specijalizovanih softvera. To je javni poziv koji traje isto do utroška sredstava, najkasnije do 30. novembra, gde isto aplikanti moraju taksativno da ispunjavaju uslove, da dobro posluju, jer oni prilažu i svoje bilanse, ali moraju biti, kažem, iz sektora prerađivačke industrije. Hvala vam što ste odvojili vreme da govorite za naš program. Mi ćemo svakako pratiti
ove pozive, temu svakako, s obzirom da je opština Stara Pazova mesto gde postoje veliki broj kompanija, pa vam želimo i vama, Razvojnoj agenciji Srem, još mnogo projekata slične vrste. Hvala i vama i vašoj medijskoj kući što uvek pratite ove javne pozive i da ne budu oni samo slovo na papiru, to se eto javno ovako emituje, tako da, da svako, recimo, ko prati vašu televiziju, može da prepozna negde možda sebe u nekim javnim pozivima. Hvala još jednom, poštovani gledalci i slušalci, i vama hvala što ste bili uz naš program i ove nedelje. Prijatno i svako dobro. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.